Pa najlepši, najradosniji dan za tu generaciju. To je generacija 1999. godište i generacija koja danas zvanično završava sa školom, ali kažem, posle toga ima još nekih nedelju dana kad se polažu te mature, ali ovo je jedan najlepši dan koji su oni čekali tokom čitave godine i vidite sami u prelepim i haljinama i muškarci u sakojima i odelima dolaze da poslednje dane uveliče onako kako i treba. Znači, to je njihov ulazak u novi svet, u novi život, što se kaže, i svaki razni starišina koji se obraća njima kada je ovaj svečani trenutak, on im i to kaže, da ih očekuje jedno neizvesno sutra u kome su oni još mali, još nežni, još plašljivi, sa 19-20 godina, tek ulazi onaj pravi svet odraslih. I ja im kažem, kao direktor škole u ime čitavog kolektiva Palanačke gimnazije, želim da što pre to uđu taj veliki svet, svet odraslih, i da ono što su skupili znanje iz srednje škole prenesu na fakultete i budu pre svega dobri ljudi, a svakako znam i siguran sam u to da će biti izuzetni studenti i da će mnogi od njih zauzeti i naša mesta i biti poznati po mnogo čemu u svojoj bliskoj budućnosti. Nesumnjivo je da vi svaku generaciju ispraćete sa radošću, ali da li je možda ova generacija možda posebna, pa tako u nekom pogledu? Pa na neki način sve generacije su posebne, znači svaka ima neki svoj pečat koji da, neke klince koji su postigli izuzetne rezultate, neke klince koji su manje postigli rezultate, ali kažem, to je odraz svih generacija. Evo kažem, ovo je 24. generacija kako radim u gimnaziji i mogu da vam kažem da svaka generacija nosi nešto posebno i nešto interesantno i nešto zanimljivo, i kako prolaze godine oni stiču neka sasvim drugačija znanja, drugačije navike, što svakako i čini i ovaj svet drugačijim, pa i oni, kažem, samim tim ulaze u takav svet. I ono što je za kraj najposebniji, to je roditelji koji ovde ispraćaju tako svoju dečicu, ali puni emocija. Pa više su oni nervozni nego sama deca, znači oni su prepuni emocija jer gledaju neke klince koji su imali, kada su ih oni prvi put slali u školu, 7 godina, a sad imaju 19-20 godina, odrasli ljudi, i jednostavno tek će shvatiti, znači, tu nostalgiju prema njima kada odu u Beograd, Kragujevac, Novi Sad ili neko treće mesto ili četvrto, i njihova neka seta, što još nisu mali, što ne mogu da ih zagrle, poljubi, da budu pored njih.